Voli Robo. Hvala Marko. Prvo da vam sve lijepo pozdravim. Imao sam previše solucija, bilo je ponuda, bilo je, kako bi rekao, bilo je s raznih ponuda i uključujući isto i UFC, ja sam izabrao One Championship. Danas je velik dan za mene i za Hrvatsku, za cijelu regiju, da ovakav jedan gospodin dolazi u našu zemlju, da se vidi kako je taj, da vidi koliko teško sam radio, da nije ništa nemoguće. I One Championship dao mi je najbolju ponudu, ja sam je prihvatio i želim biti drugačiji od sviju, želim da se borim u svim borbačkim sportovima, da probam uzeti pojas i u kickboksu, i u Muay Thaiju, i u MMA, tako da je, daću sve od sebe i za našu zemlju i regiju kompletnu, isto za Bosnu i Hercegovinu, Srbiju, da se čuje to, da ništa nije nemoguće. Mogu se zahvaliti isto mom timu, managementu, Ivan Dijaković koji je to pružio sve. On je rekao, na tebi je to, ti izaberi šta želiš, ja sam izabrao One i šta mogu reći, drago mi je, sretan sam i jedva čekam borbu i da napravim nešto što nije do sad niko napravio. Nešto što me motiviše i da otvorim drugim borcima oči da nije samo ta organizacija, da ima i nešto bolje. I da ću sve od sebe da to napravim, mada će biti jako, jako teško, ali sam spreman na sve to i na sav rizik. I volio bi da napravim svoju, kako se kaže, svoju legacy, svoj legacy da, hvala tamo, svoj legacy i nešto što niko do sad nije napravio, to me jedino motiviše. A dosta znam šampiona koji gospodin Čatri jako cijeni borce i u Singapuru, kad sam bio na One Championship, na eventu je bilo jako dobro, iako je bila korona, bila jako dobra atmosfera i mogu reći da su borci jako sretni sa organizacijom i da jedan ovako veliki gospodin dođe rad mene da se potpiše taj ugovor, to mi to cijenimo i definitivno odlazim u One Championship.